Ready, go! Iskustvo. A nije, idem ja isto, ne bi ja, razumiješ? Da me neko kada bi išao, razumiješ? Usmeno, samo. Lakše mi je smetati. Nije ništa, ovo će ispasti. Mora malo da zategne. Mora, brate, malo, ovo je ništa, ko da nije sve. On zategne malo, jedan Namisli grip. Zglog, kovač. Ready, go! Evo ga. Drži.